Posle dve nedelje pauze zbog obaveza reprezentacije nastavlja se Linglong Superliga Srbije u fudbalu. Ekipa Inđije na svom terenu dočekuje Niški Radnički, a vezni igrač zeleno-belih Nikola Dimitrijević je siguran da će dati sve od sebe da odigraju disciplinovano i upišu nova tri boda. Svaku utakmicu koju igramo na našem terenu očekujemo najbolji mogući ishod, odnosno pobedu. Sad, obzirom da igramo protiv jednog protivnika kao što je Radnički, koji je sastavljen od jako dobrih igrača, proverenih i tako dalje, koji trenutno iz nekog razloga nisu imali rezultat, da li nedostatak sreće ili čega god, gledat ćemo da napravimo taj za nas najbolji mogući rezultat i da ostvarimo pobedu, koja bi nam bila jako bitna, pogotovo u ovom trenutku gde je to neki možda i prelomni trenutak da se odvojimo malo od ovog donjeg dela, što po našem kvalitetu, a igrama koje smo pružali, mislim da zaslužujemo apsolutno. Šef stručnog štaba indijskog superligaša Dejan Čelar poštuje ekipu Radničkog i zna da ih čeka jedan ozbiljan protivnik. Kvalitetna ekipa sastavljena od izuzetnih pojedinaca, za naše uslove veoma skup tim koji nema dobre rezultate u poslednje vreme. Imali su dosta problema, promenu trenera i oni isto kao i mi traže neku svoju i formu i mesto u ovoj ligi. Naravno da kao i u svakoj utakmici želja nam je da budemo što bliže zahtevu, da odigramo kvalitetnu takmičarsku utakmicu i da vidimo na kraju dana šta će nam to doneti. Utakmica između Inđije i Niškog Radničkog se igra sutra sa početkom od 13 časova.